I pozdrav svima i dobrodošli u novi video. Danas pričamo o Microsoftu i malo o AI-u i koliko potencijalno veliki problem može predstavljati poslovima i kako neke zemlje već prave zakone kojim bi zabranili uopšte upotrebu ChatGPT-a i sličnih AI rješenja. Ali krenut ćemo prvo od Microsofta. Sponzor današnjeg videa je dobro poznati SCDKey website na kome možete kupiti Windows ključeve jako povoljno. Potrebno je samo da potražite verziju Windowsa koja vas zanima. Ja ću Windows 10, kliknite na Buy, zatim unesete kupon kod SKBK kako biste ostvarili dodatni popust. Nakon svake kupovine ostvarujete i bonus poene koje možete koristiti za još veći popust. Nakon ovoga možete tokom instalacije uneti kod kako biste aktivirali Windows ili ga možete aktivirati kroz operativni sistem. Već znate, pričali smo više puta da Windows 10 završava svoju karijeru i sad znamo da je 22H2 posljednji feature update. Šta znači feature update? Feature update znači da dobijate razne neke nove funkcionalnosti. Od sada će dobijati samo bezbednosne zakrpe sve do 2025. A pored toga, izašlo je, ja mislim, Jedi Fallen Order i mislim da su baš za njega pričali da potencijalni problem je to što koristite Windows 10 i gaming developeri i kompanije i tako dalje već su napustili Windows 10, tako da vreme je polako da se prelazi na Windows 11, koji ovoga puta pokazuje sve bolje brojke. Dakle, Windows 11 konačno prešao preko 23% i beleži trenutno rekord koliko se koristi. Što je realno prilično dobro s obzirom na Microsoft i da znamo da se tako malo sporo pomeraju kada izađe novi operativni sistem i ovoga puta to nije toliko loše. A ako pogledate sa druge strane, jedan drugi Microsoftov proizvod ne prolazi tako dobro. Ja iskreno ovo nisam očekivao. Zašto? Zato što je, na primjer, sada Safari pretekao Edge. Edge je browser koji naravno dobijate uz Windows. Microsoft ga onako baš dosta gura i vidjet ćete posle koliko. A poenta je što je Microsoft sa Bingom i sa svim ovim nekim AI rješenjima, integracijama, dosta poboljšao sveukupno Edge. I Edge je prilično jedan modern pretraživač koji stvarno ne zaostaje od Chroma. Chrome je užasan. Znači, ako koristim YouTube preko Chroma, koči mi na mom procesoru koji ima brdo jezgara, 32 GB RAM-a, ozbiljna grafika, sve, i meni koči YouTube. I to sve samo kada sam na Chrome. Znači, kad pređem neki drugi pretraživač, YouTube radi. Znači, Chrome jeste sve loše i loše i natrpanje i tako dalje. Ne optimizuje to Google baš najbolje. I sada Edge, da kažemo, Microsoftov browser konačno ima neke stvari koje možda nema tamo. I Microsoft želi da ga koristite. Hteli vi to ili ne? A o čemu pričam tu? Dakle, imali smo priču da posle Windows update-a postoji fora, naravno, da stavite da vam je Google Chrome default browser i onda šta god da otvarate, otvarat će vam se u Chromu. Međutim, Microsoft je update-ovao Windows i sad je to pucalo i neće da vam otvori u Chromu, pita vas da morate da promenite i tako dalje svaki put. Interesantno je da su neki korisnici pokušali to da reše i kako su uspjeli da reše, pa tako što su promenili naziv aplikacije i onda je radilo. Dakle, bukvalno se vidi da je namjerno promenjeno i da je napad, da kažem, bio targetovan tačno na Chrome. I ako koristite Chrome, neće lepo da vam radi. A pored toga, šta se dešava je da dobijate brojne reklame kao nema potrebe da menjate svoj podrazumevani browser, pa onda ono kao gorije za online kupovinu, pa neke stvari bilo je kao, ima jedna sličica, kao taj pretraživač je tako 2008. Kako su Edge ovi iz Microsofta, totalno su ono moderni. Skinite Edge jer je to najnovije. I baš napinju da se koristi njihov browser, jer se tu naravno puno para zarađuje preko reklama i svega ostalog. Tako da Microsoft ne posustaje i budite svjesni da će još gore biti u narednom periodu. Pitanje je koliko mogu da guraju ovo, zašto? Zato što su i ranije bile tužbe, pa ne znam ko se seća, ako ste u Evropi pa skinete Windows, instalirate Windows,
tokom instalacije on vas pita koji hoćete browser da koristite. Imali ste onako, mogli ste da birate hoćemo Chrome, hoćete Internet Explorer i tako dalje. A to je bilo dosta popularno jedno vreme, jer je bila ta tužba da je Microsoft ima monopol i tako dalje. I evo sad opet se bore da se vrate, što je potpuno logično za svaku korporaciju, jel te žele da dominiraju. E sada, kad smo kod dominacije, ChatGPT apsolutno dominira, svugde, u medijima, koristi se, a imamo čak ovde vest da će IBM prestati da zapošljava ljude, čiji posao može da radi neki takav AI. Opet, nije to samo poenta da on može brže i efikasnije, nego je poenta da, na primjer, sada s ovim alatima jedan čovek sa takvim alatom može da radi možda posao 3, 4, 5 ljudi. I sad ne trebaju ti ostali ljudi, dovoljan ti ovaj jedan što zna da koristi AI alate i radit će ti kao 5 ljudi. A ne moraš jel da mu povećaš platu ako nećeš, a ostalima daš otkaz. Tako da velike korporacije će sigurno ovo koristiti i sigurno će uticati na te neke određene poslove. Tako da, otprilike IBM bi trebalo da, kako sad pričaju, ali sve je to sad naravno podložno velikim promenama, ali kažu da bi u nekom petogodišnjem periodu nekih 30% moglo da zameni AI od ljudi, što je otprilike 7800 poslova. E sad, sam kreator ChatGPT-a, odnosno jedan od kreatora, kaže da je jako, jako opasno i da bukvalno može veštačka inteligencija kao da bude kraj čovečanstva. Ovo je opet malo tema za neku dublju analizu, ali poenta njegove izjave je da veštačka inteligencija može da nas nadmaši i onda u tom slučaju, ako nas je nadmašila, ne možemo baš da je zaustavimo i zato je on za zaustavljanje trenutno ovog razvoja, da vidimo šta može, kako može, da li možemo da zaustavimo, da li ne, kako to da uradimo, da postavimo neka ograničenja, jer realno može da postane dosta, dosta opasno za sve nas, pošto sve je toliko digitalno, ceo svet je povezan i jako lako može da se napravi apsolutno haos ako bi neka veštačka inteligencija nadmašila, jel te, ljude, ako bukvalno postanu više od alata koji ćemo mi koristiti. E sada, sa druge strane, EU je već počela da pravi zakon i da stavlja neka ozbiljna ograničenja. Ovo sad može biti dobro, može biti loše, zavisi ko piše zakon, kakvu agendu ima, da li je ta agenda ono stvarno ljudska prava i tako dalje, ili je malo nešto drugo. Dosta je to pipkava tema, trenutno dosta je sve sveže da bi se sada donosili neki laki zaključci. A situacija je takva da je i u Italiji zabranjen ChatGPT i vidjet ćemo kako će druge države reagovati. Te zabrane su nemoćne. Dakle, duh je po meni izašao iz boce i nema vraćanja nazad. Znači, nema te neke, vi ste zabranili u Italiji, ali on će uz ti VPN i upalit će i koristit će. Tako da, ta neka priča zabrane u ovo doba, u doba interneta, pogotovo za stvari koje su, jel te, online, ne znam koliko pije vodu. Mora da bude, naravno, nekih ograničenja s ovakvim stvarima, ali mislim da zabrane sada više realno nisu moguće. Tako da, šta vi mislite o tome, slobodno pišite u komentarima, ostavite like na video, pa se vidimo u sledećem klipu.